Dobro večer, poštovani gledaoci. Večeras, naravno, nastavljamo nadmetanje u kvalifikacijama za četvrtfinale ove našeg 102. ciklusa TV Slagalice. Za učešće u Slagalici treba mnogo znanja, treba i veštine, ali treba i sreće. A sreće imao Nikola Vučinović juče. Dobro večer. Dobro večer. 19 godina. Da. Evo drugi put u Slagalici. Sad imate jedno veliko, ogromno iskustvo. Da, bitno je lakše poslije jučerašnje partije. Dobro, dobro, dobra partija, dobar protivnik. Jel znate da ste grešili? Da. Dobro, to ćete popraviti večeras. Pa dobro, da vidimo kakvog protivnika imate večeras, odnosno protivnicu. Jasmina Aleksić će biti na crvenoj poziciji. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi? Nije loše. Malo da porazgovaramo. Nikola ne voli da porazgovara na početku. Nadam se da ćete vi biti govorljivi. Odakle ste? Dolazim iz Lazarevca. Udata sam, majka 14-mesečne bebe. To je najvažnije. Radim u jednoj fotografskoj radnji u gradu. Radite na sredovnom? Pa pratim, u poslednje vreme nešto slabije, ali ranije sam redovno. Zavisi kad beba legne. Jeste, zavisi koliko je raspoložen posle podne. Dobro, to je najvažnije. Došli ste da se okušate? Jeste, da vidim pa šta bude, bude. Šta bude, bude. Dobro. Nam sreće vam želim. Hvala. Mi smo spremni, počinjemo sa prvom igrom, to je Slagalica. Nikola će večeras prvi birati slova u prvoj igri. Izvolite. Stop, stop, stop. Slova su na uma. Stop, stop, stop. ILK. Stop, stop, stop. ORO. Stop, stop, stop. BDO, vreme. Isteklo je vreme, Nikola? Šest. Jasmina? Pa ja bih probala 11, mislim da sam sastavila. Brodolomnik. Vaša je bila Nikola? Ormori. Naša reč je ista ta, Jasmina, 11 slova, brodolomnik. Dodatni poen je za vas. Divno ste počeli, izvolite. Stop, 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 stop. T-A-S-V-E. Stop, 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 stop. N-I-J su slova u drugom delu igre, izvolite. Koliko slova imate ovaj put? Ovog puta 9. Vi? Samo 5. Da čujemo reči, Jasmina. Vatrenija. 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 Sveti. Naša ima ponovo 11. Tajanstveni. Ali ne, evo nas brzo kod druge igre Moj broj. Nova prilika za poene. Nikola prvi bira brojeve. Izvolite. Stop, stop, stop. 273 je zadati. Koristimo. Stop, stop, stop. 2725. Stop. 10 i 75 vreme.
Koji broj prijavljuje Nikola? 275. Ja mislim da sam 272, ali nisam 100% sigurna. Pa vidjet ćemo sad, izvolite. Ovako, otvorena zagrada, 75 minus 10. Zatvorena zagrada puta 5. Minus 7 puta 2 puta 2. Da vidimo. Ne. Nažalost, to nije taj broj. Evo šanse za Nikolu. 75 puta otvorena zagrada, 2 plus 2, zatvorena zagrada, minus 7 puta 5 i plus 10. To jeste to. Evo 10 poena za vas, Nikola, večeras. Da vidimo kako je kompjuter došao do 273. U prvoj zagradi 75 minus 5 puta u drugoj 2 plus 2 minus 7. Ali evo, na vas je red, Jasmina. Izvolite. Stop. Stop, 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 547 stop, zadat. Stop, stop, stop. Koristimo 4, 7, 8, stop. 1, 10 i 50. Vreme. Možemo da prekinemo. Takmičari imaju tačne brojeve. Ali u drugom delu igre Jasmina ima prednost. Izvolite. Ovako, 50 puta otvorena zagrada, 10 plus 1, zatvorena zagrada, minus 7 plus 4. To je to. 10 poena za Jasminu. Kompjuter je do rešenja došao malo drugačije u zagradi. 50 plus 4 puta 10 plus 7. I evo nas kod treće igre Korak po korak. Prvi od sedam za Nikolu glasi, Jasmina naravno prati. Ima svoj kajš. Možda motor? Ne. Jasmina? Pa da nije možda zub? Nije. U Japanu je manga. Možda strip. Tako je, odlično. Odlično, Nikola, evo ostali koraka. Neki ga svrstavaju u umetnost. Marvelovi su popularni širom sveta, ima svoje junake. Flash Gordon je jedan među mnogima. To je priča praćena crtežima ili slikama. Strip. Četiri poena razlike, Jasmina, pred vaš korak prvi. On glasi. Ima veze sa službom. Imate neku ideju? Pa recimo put, možda li putovanje? Ne. Možda činovnik? Nije. Ponekad je časna. Možda reč? Ne. Sestra možda? Nije. Možda se javiti na nju? Nemam nikakve ideje za... Vi, Nikola? Govor, govornica. Nije, četvrti korak glasi, može biti bračno. Šta je to, Jasmina, vama je bliski? Da, ali nije mi toliko blisko. Nemam zaista nikakve ideje. Obavez. Ne, može biti građanska. Možda dužnost. Dužnost, tako je. Posljednje dva koraka glase ponekad ide uz pravo, a ponekad uz obavezu. Dužnost. Da vidimo da li će naši takmičari naći dobitnu kombinaciju znakova. Prvi na potezu Nikola. Prva je... Zvezda, zvezda, karo, karo. Nema pogodaka. Skočko, skočko, tref, tref. Dva pogođene na mesto. Dva skočka, dva pika. Isto? Dva skočka, dva herca. Skočko, herc, pik, tref. Svi su tu, nađete još mesta za dva, imate dovoljno vremena.
kočko, herc, tref, pik. Da li je to dobitna kombinacija? Nažalost, ne, nijedan nije na mesto, evo šansa za Jasminu. Herc, skočko, pik, tref. Da li je to to? Jeste, jeste, poeni za Jasminu. I sad ste vi na redu, da čujemo prvo. Skočko, skočko, tref, tref. Nema pogodaka? Pik, pik, herc, herc. Dva na mesto. Četiri pik. Jedan pogođaj. Pik, karo, karo, herc. Zvezda, pik, herc, zvezda. Dalje to to. Odlično, jeste. Poeni za Jasmin. Ali je svaka razlika nadoknadljiva u našoj petoj igri, ko zna zna. Mogućnost da se osvoji 100 poena. Slušamo prvo pitanje. Reč sef je latinska, engleska ili nemačka? Nikola? Engleska. Tako je. Na kom je instrumentu svirao Janika Balaš? Jasmina? Ja mislim da je tambura bilo u pitanju. Tako je, na tamburi. Koji se plemeniti gas, osim neona, upotrebljava za punjenje reklamnih svetlećih cevi? Nikola? Možda ksenon. Ne, argon je tačan odgovor. Četvrto pitanje je. Čiji je filozof bio Demokrit? Duže bio Nikola? Grčki. Starogrčki, priznaćemo. Peto pitanje. Tiroksin je belančevina masti ili hormon? Jasmina? Hormon. Tako je. Evo šestog pitanja. Kako je glasilo devojačko prezime kraljice Drage Obrenović? Nikola? Mašin. Ne. Lunjevica. Lunjevica, tako je. Sedmo pitanje glasi. Jean Lafontaine je bio bajkopisac, basnopisac ili romanopisac? Jasmina? Basnopisac. Ne. Bajkopisac. Tako je. Idemo na osmo pitanje. Čija je glumica Halle Berry? Američka glumica. Deveto pitanje. Na kojoj se reci nalazi Kragujevac? Na reci Lepenici. I poslednje pitanje. Kojim se sportom bavi Nikola Jakšić? Nikola? Waterpolo. Tako je. I ovaj susret će se završiti poslednjim igrom asocijacijama. Prvo polje će otvoriti Nikola. Izvolite. A4. Beli. Možda poda timok. Ne. Jasmina. A3. Individualni. Da nije možda sport. Tako je. Možda konačno možda košarka. Nije. B4. Krik. Uzvik pod B. Ne. B3. Nova. Možda moda. Tako je, moda, konačno. Moda. Konačno garderoba, možda odeća. Nije. V4. Revija. Pod V moda. Nije. V3. Ženski. Časopis. Tako je, konačno. Novine. Nije. G4. Strava. Konačno magazin. Nije. G3. Platno. Možda bioskop. Nije. G2. Kadar. Film pod G. Tako je, sve smo otvorili konačno. Dalje. Da nije možda žurnal. Tako je, to je rešenje prve asocijacije. Sport, moda, časopis, film, konačno žurnal. Sportski žurnal je naš dnevni list, modni žurnal. Časopis je jasna asocijacija, filmski žurnal je kratki film koji se prikazuje pre glavnog filma. Odlično, otvorite polje, Jasmina. A1. Krebljanović. Lazar, možda podavljeno. Tako je. Možda konačno? Konačno, možda knez. Nije. B4. Kako? B4. Malarija. Pod B, bolest. Ne. B3. Miš.
To nije možda kuga? Nije. B2. Žuta. Groznica možda. Tako je. Konačno. Konačno... Smrt. Ne. B4. B4? Da. D? Da nije možda konačno subota. Jeste, odlično, Jasmina. Odlično, to je rešenje druge asocijacije. Rešenje kolone V dan, kolone G6, Groznica Lazar, konačno subota, praznik Lazareva subota, film Groznica subotnje večeri, subota je šesti dan u nedelji. Da vidimo ko nastavlja takmičenje. Jasmina, ona je osvojila 135 poena, Nikola 69. Čestitam. Hvala. Odlično je ovo. Je li ovo prvi put u kvizu? Za prvi put, da, u kvizu ikada nije loše. Mislila sam da će biti gore, pošto je takmičar već imao jednu partiju iza sebe, ali eto, nije, očigledno to ništa ne znači. Rekli ste nije loše 135 poena. Pa dobro. Dobro je. Onda da očekujemo sutra 170, ako nam obećate. Pa ne bih vaš obećavala, ali potrudit ću. Odlični ste, samo tako nastavite. Hvala. Nikola, moramo se rastati ovde, ali ja sam sigurna da ćemo se mi videti. Imate 19 godina, pa ćete nam doći još nekoliko puta. Da vas znam da niste mnogo govorljivi. Pa recimo, žao mi što sam izgubio dva puta, ali je dobra bila protivnica, tako da ne znam čim da žalim i ovo je jedno lepo iskustvo svakako. Ne imate naravno ni za čim da žalite, zato što će te nam doći... Nisam zadovoljen svojom igrom, iskreno, ali ja... Dobro, normalno je da niste zadovoljni kad izgubite, ali imamo lep poklon za vas i očekujemo naravno da nam se prijavite za neki godinu dana pa da dođete za dve. To bi bilo lepo, bit ćete još stariji dve godine, jer sad imate samo 19. Vulkan izdavaštvo vam poklanja knjigu Branimir Jovanović, Teslin, Čudesni svet. Mislim da je ovo odlično za Rudarsko-geološke fakulte. Čestitam vam još jednom na upisu i nadam se da ćete biti sjajan student i da ćete nam onda ponovo doći. Hoću. Poštovani gledalci, završila nam se 28. emisija ovog 102. ciklusa. Mi nastavljamo potragu za najboljim takmičarima koji će se nadmetati u četvrtfinalu 102. ciklusa. A vi ako želite ponovo da pogledate neku našu emisiju, učinite to na našem zvaničnom YouTube kanalu TV Slagalica. Osvrt programe RTS-a, mi se vidimo i sutra. Doviđenja.